Pošto sam do skora radio u gradskoj upravi, da kažem direktno bio vezan za poljoprivredu, znam da je gradska uprava u poslednjih 10 godina uložila ogromna sredstva u čišćenje i održavanje tih kanala, ali ujedno moram da kažem da znati sami kakva je naša svest, da ne samo poljoprivredni proizvođači, već svi mi najradije neki otpad i neki šut najradije bacimo kada pođemo na njivu ili na vikendicu u te kanale, a onda se setimo da okrivimo nekoga kada ne iđu tako veliki poplavni talasi. Znači, u poslednjih nekoliko godina gradska uprava je očistila i iskopala malte ne sve rizične i visokorizične kanale koji se nalaze na teritoriji grada Pirota. Sami znate da je počelo i sređivanje kanala Rogoz, ali nisam ja stručnjak iz građevinske struke, ali želim da kažem da naravno može još toga da se uradi, ali jednostavno kada su takve vremenske neprilike, ni kopanje kanala, ni održavanje tih kanala jednostavno ne može da zaustavi toliku količinu vode i takve bujice.